još malo pa nestalo, ajmo buci pakoraban, ajmo, još malo pakoraban za tebe. Ne, ja sam Mile. A, drago mi je Mile, ja sam Vladan, samo mi kaži koju mirisnu notu hoćeš, evo za tebe ima jedan pakoraban pravi. Ma ne, je li ovo tvoj auto? Auto? Jes, moj auto, da. 12.200. Ma joj, to sam ja samo napisao ovako, dođu vam, aj. Vidi, dobar je auto, očuva, nema šta, prvoklasan, tako da samo hoću da ga se rešim. Ovo može mnogo jeftinije da prođe, znaš. Jeftinije može, a? Jeste, može i upola cene ako hoćeš za te. 1200, za 500? Za 500 možda teraš. A koliko je prešao, ne piše? Više, zato što je 80.000 prešao. Buco, nemoj mi male više, što možda pređe još pola, sigurno toliko, ajde, ako hoće da kupiš, nemoj mi male više što, znaš. Hoću, kupit ću, aj bud tu, idem ja po taj. Ajde. Eto mi odmah. Ajde, brzo, požuri. Našao sam nam auto. E, je li Golf 2? Jes, da vidiš kakav je lijep počuvan. A pošto je? Pa, on njega cijeni 1200, ja spustio za 600, dao bo njega i za 500. E, to na kršnik. Mama, nije taj, da vidiš kakav je lijepo, dobro, ajde ga kupimo, molim te, ajde. Pa čekaj da spakujemo ovo. Ajde. Ide! Dođi! Ajde, vide kakvi je. Dobar dan, gospodine. Dobar dan, Sin mi reče da prodajete auto, pa rekao evo i ja došao da pogledam. Aha, znate šta, evo prodajem upola cene, ja jeftinije ne mogu, znači samo da ga se reši, verujte. Aha. A koja je zadnja cijena? 400 maraka, 400 maraka! Dobro je, Čupe, stani, moramo probati auto. Znate šta, ja nemam sad vremena da probavam tu s vama, znate. Ja ću sad vama da upalim auto, da vidite ovo radi ko sad. Znači motor dobar, očuvan, sad ćete da vidite. Evo. Ide! Jes vidio? Šta kažete, ko sat radi, nema! A moralo bi mi sad taj neki papire, te i ugovor potpisati? Može, nema problema, ali ajde da se sklonimo u kafanu, dobit ćete i saobraćajnu, sve ćemo lijepo da potpišemo, da se dogovorimo, jel u redu? Da, ajmo u kafanu, ajmo u kafanu. Imate vi para sad kod sebe? Imamo, ako bude još falilo, onda ćeš me očerat kući da ti doplatim. Ne moram da te čeram kući, koliko imaš sad kod sebe? Sini. Može, 350, dogovor, idemo u kafanu da se dogovorimo ko ljudi sve. Ajde. Ajde. Može. Ajde. Kako ću ja u kafanu kad nemam sad ni marke, ni u džepu, ni u čarapu? Čovječe, pa ja ću da platim, pa to je najmanji problem, nemoj da se brineš, veruj mi. Evo, samo skupim ja ove parfemčiće i idemo. A, da, jes dobar čovjek. A, pa vidiš, ti ima i dobri ljudi, nisi loš. Idemo u kafanu. Ajmo. Sad ćemo sve da se dogovorimo. Ajmo, idemo. Ajde, buci, požuri! Evo.